Evo ga VTR, ajde dalje. Aj, prestanite, ajde, izban, van iz sebe, van. Čuš, ja se stalno bunim, ko za, kad sam se ja stalno bunio? To nije tačno. Ja stvarno nemam, nemam živaca da se živcim. Aj, baci da vidim šta bi dobila. Neću! Misliš da ću da te zovem sad da plešu sa mnom? Neću. Treba malo da se razdereš. Aaaa! Ubala sam se u oko, kakav kreten. Biće nešto između vas, ja to vidim. Pa već ima nešto. Da. Ti mislio da je karijera u pitanju? E, nemoj bježati svoje sudbine. Ali meni to smiješno, razumiješ, baš. Od moje sudbine da perem suđe s tobom. Da mi pereš gaće, ženo, a ne suđe. Mogu ja Crnogorcima da se zahvalim? Hvala Crnoj Gori, hvala, hvala. I da me ne biju kad se vratim.